100 miliona, sedite. Hoću vidjeti. Molim ovo. Adame za 100. Nevena, Bože, Anđela. Ljudi, koliko ih ima u pušioni? Okej. Hajde, uzbiljite se. Pitanje za Aleks. Miljane. Zavrte me priču, vau, spalili se svi, vau, smeju se srećne, ova mučenica, Tiše. Ova Minić, ispala joj i pička, i gaće, i kura, nema kurac nego dupe. O, vidi, ona Minić nosi, gledaj. Raširi pičku, raširi pička da ti se vidi medijatorom, pošto su ti sise ispale. Sakri to i promeni gaće života ti. Žute mi gaće. Ali nema pitanje gledalca, niko ne konstatuje. Promeni gaće. Na parafima sam ga čuo. Ne mogu da ti ljubim jer imaš gljivice smrde na 5 metara od mog kreveta. Ćao. Okej, idemo dalje ljudi. Pitanje za Aleks. Da. Da li bi bila kuma Maji Marinković? Da li bih bila kuma? Da, na svadbi. Pa, čekaj, sačekaj, razgovaraš ti. Mislim da ne bih trebala ja njoj da budem kuma. To ne bi bilo zaista normalno zbog stvari koje su se izdešavale između mene i Maje. Tiše, ljudi! Previše ružnih reči je rečeno i sa moje i sa Majine strane. I smatram da ne bih trebala da budem njena kuma i eto, nije prirodno prosto. Mislim da ona ima bliže osobe ovde od mene, da bih po najmanje ja trebala da joj budem kuma. Okej. Okay. Milone, sad se nadovežem. Nije Jelena rekla gore stvari nego ona. Kako se do... Aj, molite, sakri. Ostaj mi to, muka mi je. Devet puta. Neka se. Jel mu nije rekla ova gore stvari? Što se tiče moje podele, roditelja, brata... Nećeš ti? Ne možeš, imam pitanje za tebe sad. Hoću da kažem ovako. Jel majka, kad se bira majka, znači bira se neko ko je stariji od mene, ko može da me rodi, sa kim sam ja ovde najbliža. Dobro, bila i majka. Ja sam od starije, nema veze, ja sam, hoću da kažem, tako je, bar znam šta mi misli. Ja mislim da Jelena i ja smo imali svađu jednu, posle te svađe smo odlične, čak smo i najbliže ovde. Realno pričamo. Sa Necom sam takođe jako bliska. Dokazala si Jeleni da i plastična žena može biti dobar drug. Znaš da te tako zvala na početku. Tako je. Nema veze. Ali smo mi to rešile. Ja sam ovde, ako ćemo da gledamo po tome ko je imao kakve konflikte sa svima. Onda svi su imali. Ne bi niko ni... Sa Necom sam u jako dobrim odnosima. Njega sam izabrala za brata. Pa dobro, koga god da sam izabrala, ne bi valjalo. Tako je. Ko je još bio? Mikica, Mikicu obožavam. Još kad popije. Tako je. I prema tome matičar, matičar, gde ćete boljeg matičara od Svezana koji ima autoritet ovde, ozbiljan čovjek koga će svi da sluša. Znači, izabrala sam pravog čoveka za takvu stvar. Dalje, ko još? Šta je još bilo? Stari Cvat, Miki, showman. Znači... Ja bio nekad, ja nisam više, ja sam depresivac. Nisi, bit ćeš ti najveseli. Ali gledaj, prilaze i danas govori, ja osim prilaze, osim svojih ti bližnji tu. Još što voliš to Miće, nisi ništa. To je bitno. A ti ljudi, a neću sad ti govori, zavaću te s pola kuće. Ali ne tvoji bliži ti. Zajebavo što je to rekao. Da, da. Kao, još što voliš to Miće. A ti pomaži svima. Ja pomažem svakom. Dobro. Pitanje za Anu Spasović. Ja da pomažem. Ma, da, izvini Milane. Čekaj. Samo da kažem jednu reč, molim te. Zabod i matora. S matorom od matore sve krenuo, naravno da ću nju da izaberem za kumu, jer je krenuo srednje. Dobro, da. Ja sam govorio od početka da Miće treba da ima ulogu i prišao za Miće da bude domaćin. Miće je rekao neće. Krenulo je sve od matore i mene. Ne, od Miljane. Od Milane, od koga je krenuo? Od matore i mene još pre koliko nedelja. Da. Miljana je potegla kod drveta, ali ona misli matora... Da, od koga je krenuo? Da one koje ste izdjeli, mi smo vam morali, ne me kočma gledati. A mene koga... Ja moje mogu da gledam očima. Jer koga ste vi birali, sad se pokazate put u Intrkanu. Zato se, do sebe se samo se vlačite. Dobro, ali ja ne mislim... E sada tako... Ja ne mislim da... Ja ne bi sad stavio matoru taj koš Zvezdana, na primjer, ako već ponižavate Jelenu. Jelena, neka je... Pitanje za Anu, Mićo. Miljane,